Dobrodošli u novi video, ovaj kontent će biti fantastičan. Ja sam na rubu do nervnog sloma jer sam šta? Zakasnila na avion. Ja sam pogodila gate? Avion nisam videla. Avion za Beograd je otišao. Ova soba u Ankari. Elem, šta se desilo? Desilo se to da sam se iz Los Angelesa vraćala, znači kući. I, pošto imam sa sobom putnike koji su invalidi, mislim uključujući i sebe, malo duže smo čekali wheelchair. Hoću bre kafu i da se palim cigaru, žene. Turkish coffee, filđan. Where she can take Turkish coffee? Outside? From inside, yeah. Where is the smoking area? It's left side, there's a terrace, you have to go terrace. Imaš i terrace. Ima nas dosta i neki su imali wheelchair, neki nisu. Problem je nastao u tome jer smo čekali malo duže nego što je predviđeno da dođu po nas i avion za Beograd je otišao. Procedura je sledeća. Turkish Airlines automatski menja karte za prvi slobodan let. U ovom trenutku je to sutra ujutru. Nemam stvari, nemam neseser, nemam preslaku, ali imam jedne gaće, što je strava. Ni one nemaju ništa i ovi ostali Indijanci moji nemaju ništa. I ovaj, Turkish Airlines je predložio da idemo u hotel pa da izađemo sa aerodroma, pa u kombi, pa u neki hotel van. Međutim, ja sam saznala da na terminalu, ova žena priča pakao, nešto glasno. E, i onda sam ja rešila da dođem u hotel i da platim svoje spavanje. Evo, vidite upravo sada. Here. E, tu je nastao problem sa ovom gospođom jer je ona došla u ovaj hotel, želela je da ima besplatan jer ima na njega pravo, ali ove se plaća. Tako da u ovom trenutku radimo check-in za hotel i to je intro ovog videa, savršeno. Je zato jako važno da ćete vi moći da pijete tursku kafu. Od nas. Ne ulazim u sobu. She just want her Turkish coffee and cigar right now. Gde je? It's necessary, yeah. Yes. Uglavnom, idi prvo, znači filđan, turkiš kofi, valide i terasa. Ovaj hotel košta po sobi tipa 180 evra. A ako želite da tri osobe budu u jednoj sobi, onda košta 195 evra. I to mi dođe. Sada žurim. Da se operem i da se okupam. Posle leta od 13 sati i 30 minuta. Uzeli smo karticu i sada idemo gde? U sobicu. Hajde kumice. Kaže čovek second floor. Second floor. 2045. Mene sad više zanima koliko su ove sobe čiste, na primjer. Pa kako ćemo da stanemo u ovo? Piše lepo, čovek je rekao, sobica 2045. Aha, pa gde je to na ovo? To ti je, možeš 2024, 2024, ili... Prestanemo. Au, brate. Ova soba u Ankari. Mislim, ja znam i hotel hotele, oni su slatki, ali su svi kao kutija šibica. Tako da ja nemam pojma šta će tu sada se desiti. Ajde da vidimo sobicu. Ćao sobo! Uuu, pa velika nam je soba. Uuu, seksi! Seksi! Tako seksi! Seksi! Ajde, čao. Čao.
šta sad prvo da radim? Gladna nisam, žedna nisam, da se istuširam. Namestili su u svakoj sobi po jedan krevet. U stvari sam razočarana. Jer sam žarko želela večeras da budem kući. Nije to tema problema. Tema problema je... Šta? Klima je isključena, nema prozor. A najzabavnije od svega je to što... Sad ćete uskoro da čujete na svakih par minuta najavu za boarding za sljedeće letove. Dakle, da smo mi realno trenutno onaj Tom Hanks u onom filmu Terminal, ako se zove Terminal, recimo. Kako da ti se zahvalimo na ovom ugođaju? Na ovom ugođaju? 195 evra na sunce, bre! Nemamo, imamo džavrek. Ali ste mi kupili džavrek, idite simit, vruć sa susamom i na tome vam hvala. Kupanje, krevet, hrkanje, auf Wiedersehen. Šta ne odgovara vam sada? Do plafona. Ne, pričam samo. Visok ti je krevet, misliš? Da, nikad mi nije bilo. A ti voliš niske? Volim i ja, Vera, zato što sam patuljak, ali šta da radim, malo skočim i popnem se. Majke mi moja, ne uopšte, generalno. Dobro, generalno, tek je pola jedan, ajde da se spava. Uff, dobro jutro, ljudi. Mislim, ako je dobro jutro, ovo je katastrofa jedna. Trenutno je 6.20, boarding počinje za sat vremena. Ja sam spavala, onesvestila sam se recimo oko 10 do pola 1, pa sam bila budna. Do pola 2, pa sam spavala od pola 2, opet do negdje 3.15, pa sam se opet probudila, pa sam spavala od 4 do pola 6. Golem pakao, uglavnom idem da proverim i nadam se da će ovaj avion za Beograd barem da... Da bude na vreme. Ti! Ako uspemo, ovaj put ćemo stići u Beograd. Jesi spremna da idemo kući? Da! Da? Da, uja! Jeste našla gate? Jesam pogodila gate? E65. Pa šta ti kažem, bre? Dobra stvar je da avion ide na vreme. Loša stvar je da se raspadam. I da sam rekla Milošu da mi donese brufen od 600 odmah da koknem na aerodromu. Odmah iz mesta. Dobro ljudi, quick update je sljedeći. Stigla sam na gate, trenutno je 7.25, predviđeno je da za jedno 5 do 10 minuta počne boarding. Avion nisam vidjela. Na monitoru piše i dalje go to gate, ali duboko verujem da će ovo sve dobro da se završi. Šta sam kupila u free shopu? Jer naravno, mora da se kupi malo turska kafica. Da se pije kafica za kumicu, tako je. A onda smo kupili malo i lokumi, razumeš? I onda smo kupili i šta? Baklava. Veliki broj ljudi se žali kao da im ova baklava aerodromska ne odgovara. Međutim, ovo koju ja kupim je uvek stvarno super sveža. Za 1-2 dana konzumiranja nakon što stignem kući, tako da u stvari sad zamišljam kako ću kada dođem kući da se istuširam, okupam u svom toaletu, naravno, što je ultimativna sreća, da skuvam jedan čaj i da zveknem jednu baklavicu i da onda upadnem u duboku matrix komu i da spavam. Pa koliko jedno? 12 do 15 sati. To mi je želja. Hi. Hi, how are you doing? Yeah, we're good. Uh-huh. Take care of yourself. Thank you, sir. Bye-bye. Bye. Bye. Bukvalno. Bye. Pa i zvanično, ja sam u avionu na putu za
Beograd! Letimo avionom Turkish Airlinesa A321 Neo, koji ima nova super sedišta, ako to bilo koga zanima. I jedva čekam da se svetla pogase da spavam.